Mislim da su srpski sportisti jako oštećeni, verovatno iz nekih političkih razloga. Ja sad ne znam, ne zalazim, ne bavim se politikom, niti imam nameru, ali mislim da je Srbija predstavljena u svetu na određeni način, u određenom svetlu i samim tim kad dolazi bilo koji srpski sportista, bez obzira na to šta je sve uradio, na lični kvalitet, gledanje kroz neke oči kako je Srbija predstavljena kao zemlja. Samim tim nam vrednost opada, teže nam je da se dokažemo. Mi se konstantno dokazujemo, pokazujemo, i to ne kažem iz sezone u sezonu, nego iz minuta u minutu na treningu.